Nie jestem ponownie. Nie jestem już na. Znowu ponownie schodził. Idemo ponovo. Uzbrdo. Omogućili da budu to neko virtualno sveto ili da budu fizički aktivni. Pošto je fizička aktivnost svima potrebna. To je jedno najbolji, da kažem, položaj prirodnih sredstava i fizički. Tako da je ova aplikacija gde vaša fizička snaga u realnom svetu se prenosi kroz video igricu i vi se trkate sa svim učesnicima u cijele Evrope. No pressure. No pressure. Hoćete da probate? Oh, ne znam. Ajde. Molim, izvolite, ništa nije teško. Mi ovo je tamo razgibavanje, zagrevanje. Ovo je kao proba, neka proba, ajde. Ajde. Trenutno ste u Italiji. Vi krenite da vozite. Dobro. Ona je sad ovaj posao tako će biti. Da. Nije Kruška gore, nije. Pa nije, ali evo, sad ćemo šaljemo u Ružik. Šok sam brzo vozio. Ajde, mi ćemo. A bilo uzbrdo. Uzbrdo sam. A, da li je stvarno stabilno? Ajde, ajde. Ovo mi je stabilno. Sigurni ste? Sigurni ste. Dobro, okej. I garantija za vas u kameru. Slučajno nije. Da, snimamo. Ako se nešto desi, imamo svedoke. Imamo siguranu blizu. Da. Tu je grad Novi Sad da obezbedi. Unir. 22. Sad trebamo. Obezbeđuje kao tako je. Aha, ja se trkam. Vi se trkate. Dobro, nekako se skače. Raskače, umeću. Ili ima brzine ima. Evo, sam si teđe. Morate da uhvatite žale sam. Nije spala. Ovo već nije bezbedno. Sada vam je teži. To nije bezbedno. Evo moj bicikli. Dobro, krećete vi, ali ovo je treći razred. Vi sad vidite teži prinos. Ima da. A ste vi brži. Okay. Gde sam ja? Evo sad prvi. Sad je sad. Sad je prvi. Bolje završite, sad kraj. Sad kraj. Evropska unija je prvo malo završeno. Sad kraj. Piše da sam druga. Sad ste drugi, treba se ubrzniti. Najlepša planina Srbije. Bilo sam. Dođite sledeće nedelje, druga Fruška manifestacija. Ode! Dobro. Hvala. Na onoj strani je... Tour de France, ste videli u Beogradu. Da, mislim, da, ja sam to isto bilo to. Da, da, da. To ti je neka, ajde, kažem.